Dobar dan svima, dobrodošli u najnovije osmo po redu izdanje druge sezone emisije Relax. Prvo izdanje na TikToku. Menjamo malo standarde, što bi se reklo. Dobrodošli svima koji ste sa nama. Uskoro očekujemo mog današnjeg gosta. On je Velimir Tošić i bavi se imitacijama. Čekamo njegovo uključenje, naravno, u emisiju Relax. Velimire, pridruži se da bi ovo funkcionisalo kako treba. Dan, dobro mi došao. Pozdrav, bolje te našao, dobar dan svima. Kako si? Evo, dobro, malo pre smo se probudili, pa malo dok se... Sorry, razbudili smo se odavno, ali sad rekao malo pijem kaficu i rekao je da ovaj dogovor, Odlično. da konačno da se nađemo, barem ako ne, barem na TikToku. Odlično. 8 meseci se dogovaramo. Vala, baš osim. Ono što se čeka dugo bude najbolje, bar tako kažu. Jeste. Odakle nam dolaziš, Velimire? Predstavi nam se. Ja sam, kao što znate, pod imenom Velimir Tošić ili Velimir Imitator. Inače sam iz Banskog Karlovca, okolina Vrce na mesto, a trenutno živim u Švedskoj. Dobro, koliko si već tamo? Treća godina. Dobro, javnosti si postao poznat kao učesnik nekoliko talent show programa, je li tako? Tako je. Reci nam o čemu se radi. Pa bio sam tu na 2018. sam bio učesnik najvećeg talent Dobro. showa u regionu. Ja imam talent. Tada je bio baš gledan. Dobro. I dogurao sam bio do finala. Zahvaljujući imitacijama mojim. I onda me ljudi znaju po tome. Čas sam bio učesnik audicije. Isto čujem audicije na Pinku. Gde su bili u žiriju Maca, pokojni Marko Milan Živić, Kalinić. Milan Kalinić, Andreja Milošević, tako da. Odlično. Kakvo iskustvo nosiš sa oba takmičenja? Pa, iskustva su, iskreno ti kažem, odlična. Ja sam se, Da. ono, zaista tu snašao i dobro je drugare i dan danas sam s njima u kontaktu. Iskustvo je odlično, tako da je Da li bi sreće se da išlo? mogu da se vrati isto taj talent E, ili to sam naravno teo da pitam. audicija da se ponovi pa da još više opet se radi, da još više ljudi upoznam, ali tako da je bilo dobro. Odlično. A samo mi kaži, na primjer, da kada bi se vratio taj koncept emisija tih takmičenja Talent program, da li bi se ponovo možda oprobao kao učesnik ili čak kao član žirija? Vjerovatno da. Vjerovatno da, probao bih, što da ne, mislim, čisto onako, eto. Dobro. Dobro. Što bi? Dobro, ja imam neke rubrike i neka pitanja, pa bih krenuo sa prvom rubrikom, ako mi dozvoljavaš, naravno. Naravno. Idemo na rubriku ili-ili. Ti si najčešće poznat po imitacijama političara, je li tako? Najčešće predsednika naše države. Pa sam ti ja stavio ovde da biraš između političara koji su ti najbliži, koji su ti najzanimljiviji za imitaciju i tako dalje. Da. Prvi par kaže Ivica Dačić ili Velja Ilić. Koga biraš? Pa Ivica Dačić. Zbog čega? Pa, ne znam, nekako mi je simpatičan, normalan, mislim normalan, Dobro. i Velja je na neki način okej, ovako, ali ovo je nekako simpatičniji, ne znam, Zanimljiviji. zanimljiviji, Dobro. da. Dobro. Drugi par, Mlađan Dinkić ili Aleksandar Šapić? Pa ne znam. Šta drugo da kažem, otko znam. Dinkić, ko Dinkić. Pa Šapić je sportista, veliki duže ga naš sportista. znamo. Ne mogu ti kažem sad, mogu eto ovako da kažem, ne znam. Ajde Šapić, ali Šapić je naš sportista veliki, onda Dobro, vaterpolist, ajde. znači Šapić. biraš Šapića. Tako je. Dobro. Dobro. Sljedeći par, Dragan Marković Palma ili Vojislav Šešelj? Palma je, okej, okay, ali Šešelj je Šešelj, nema tu. Šek je...
Doktor, tu nemaš. I Palma jeste poslednji dobar u par. šutu. I Da. poslednji par. Da. Boris Tadić ili Aleksandar Vučić? Ah. Što se tiče, pa ne znam. Ja mislim da bi najbolje bilo da... Ja mislim da bi bio ja najidealniji od svih. I Tako je. trudit ću se da budem na neki način idealan i ljudi znaju da sam mnogo idealan. Dakle, I da birate sam sebe. vjerujem sam sebe biram i drago mi što ste me baš to pitali, baš to pitanje gospodine novinaru. Ne znam sa koje ste televizije, sa koje ste emisije, tako da mi je drago zbog toga i TikTok televizija. TikTok televizije, eto, Da. konačno da ja dođem na ovu TikTok televiziju. Prvi put Konačno, čuo da. za tu TikTok televiziju, tako da, šta Pa za drugo da sve kažem. postoji prvi put. Pa, uvek postoji prvi put, ja sam tako reći prvi put intervju dajem na TikToku, tako da nikad nisam Svaka čast, davao na imam veliku TikToku. privilegiju, je li tako? Meni je to baš drago i drago mi što ste me baš to pitali, što ste baš mene ugostili u ovom emisiji. Ja mislim da sam samo ja jedini ovde na ovom TikToku, koliko ja vidim. Pa vi ste prvi gost, prvo, ovo je prva emisija na TikToku. A ako sam prvi, onda mi je baš drago i ja se nadam da ću uvijek biti prvi. Ja sam... Nemam s tim problema, tako da... Eto, Odlično. šta Da li drugo kažem. možemo da vršimo selekciju od izabranih vaših parova? U kom smislu tu Ovako. moji pomoć, ne razumijem. Znači, vi na kraju birate definitivno sebe, ne treba Sam selekcija ovo sebe ili... biram, jer sam ja rad, marljiv, vredan. To svi kažu da sam marljiv i vredan i da radim 24 sata dnevno, to je 25 sati dnevno, ali ja se trudim da budem onako prema građanima Srbije i za državu Srbije da radimo. To je najbitnije. A dobro, imam ja neka pitanja za vas onda kad smo već kod toga. Zašto je Ajde. grejna sezona pomerena za 1. novembar 2022. Pa što se tiče grejne sezone, mi smo u ovom periodu zaista jako stabilizovani i jako smo, da kažem, ako me baš pitate za to grejanje, teška Naravno. situacija u svetu, kao što znate, i situacija je vrlo teška i u svetu i kod nas, Dobro, ali ali mi se čini da li vi smatrate da ćemo sad ovim nevidljiva. pomeranjem grejne Ja sezone bih za vas 1. zamolio, novembar? gospodine Dušane, pošto vidim da ste gospodin Dušan, naš silni Dušan, naš sjajni Dušan iz istorije, pa ja vas nisam prekidao, saslušao sam svako vaše pitanje. Tako da bih vas Izvolite. molio da mi dozvolite da odgovorim na vaše pitanje, ali počeli ste kao Kako i mi novinar iz odgovara? N1 televizije da me prekidate. Ja to razumem da vi to baš volite, da vam to onako da vam to baš prije na neki način, ali ja to mogu da vam odgovorim i da vas pogledam oči. Što se tiče grejne sezone, grejna će biti, neće biti krize, tako da ljudi, građani Srbije, nemoj da se brinete oko toga. Eto, to je moj Dobro. odgovor. Kako ste došli do toga da mladima od 16 do 30 godina ponovo pružite novčanu finansijsku pomoć u decembru ove godine? Drago mi što ste baš to pitanje postavili. Što se tiče, Naravno. naravno, to su, mi pokušamo da svakom građaninu Srbije, čak i penzionerima, a penzioneri su na prvom mestu, da pomognemo i da uradimo i da damo što više pomoći. Čas sam rekao pre nekoliko dana da ćemo povećati 20% penziju svakom penzioneru, a što se tiče, naravno, pomoćima i tim mlađima, čak ćemo u daljem periodu, mada jeste teška kriza, mi smo, što se tiče krize u našoj zemlji, mi se borimo kao sama država da obezbedimo svakom građaninu Srbije, barem koliko toliko pomoći čak mladima, a čak i ovim drugima. I ovim drugima će biti Naravno. uskoro, nadamo se, razmatrat ćemo dok se ne sastavi nova vlada. Ja se nadam uskoro za nekoliko dana će biti sasvim nova vlada, tako da ćemo vidjeti šta će biti, kako će biti. Tako da, eto, mislim da ste me razumeli, a Trudio sam se da razumem, naravno. trudim se ja da vam odgovorim na vaše pitanje. Eto, vi se trudite kao novinar. Nemo da mi Tako je. zamerite na ovakvom izgovoru, ali vi morate i da mene saslušate, ali ja opet na neki način mogu vama da odgovorim na svako vaše pitanje, a
vama je izgleda to na neki način u krvi da prekidate svakog sagovornika, ali eto, baš mene ste našao, dobro. Razumem i to. Ipak radite svoj posao, tako da to Nastavio sa nema tu pitanjima, problema. normalno logičan sled, ništa drugo. Izvolite. Tako da. Imate još neko Znači, pitanje? prvu rubriku smo odradili, izabrali ste bas, tako da nema dalje. Nema Dobro. dalje, ja mislim da sam Zanima dobro odradio. me, ja mislim da vas to još do sada, bar ja koliko sam upućen, niko nije pitao, zašto je pomoć samo od 16 do 30 godina? Šta ćemo sa starijima od 30 godina? Ja mislim da sam na to vaše pitanje odgovorio kako ja se sećam. Ako već ste zaboravni, ja mislim da ste vi zaboravni, ja nisam zaboravan. Ja sam rekao da ćemo svakom građaninu, čak i do 16 do 30 godina kojima sad pomažemo u daljem razmatranju nove vlade, ako bude nova vlada, a uskoro će biti nova vlada, uspeti da na neki način i obezbedimo i ovim starijima do naredne dobe, što kaže, od 30 pa nadalje. To ćemo razmatrati, tako da ja mislim da sam to na neki način odgovorio idealno i onako. Dobro. A kad Pošto ovo smo izvijek kod... pitanje kako stvari, ja mogu da odgovorim na vaše pitanje, ja sam odgovorio, to je Kad to. smo kod te grejne sezone, da li će biti restrikcija struje? Do struje će biti dovoljno, koliko sam ja Dobro. video i građani Srbije u ovom trenutku mogu da vam soroti, da vam kažem da što se tiče struje i restrikcije neće biti. Jako smo snabdeveni, tako da znate, bez problema, teška jeste situacija čak u celom svetu, pa i kod nas, razumem i to, da su cene otišle gore, ali uglavnom imamo dosta, imaćemo i struje, imaćemo i grejanje, imaćemo dosta, kako da kažem, dosta i u rezervoaru Energetike, i dobro. čak i energetike, to smo rekli, inače i hrane ćemo imati dovoljno i toliko dosta hrane imamo da možemo da obezbedimo sve markete u Srbiji, čak i ostale prodavnice u celoj Srbiji i markete plus prodavnice. Znači, ako ste me razumeli, marketi su veliki marketi, prodavnice su male prodavnice. Tako da će biti bez problema, imaćemo svega, tako da nemoj da se brinete. Da Teška bih jeste ovako situacija, da vas borimo bolje se, vidim ali malo. Da molim, bih vas bolje video, stavio sam naočare. eto, to volim da me kopirate, pošto vidim da svi vole da Pa nosim naočare, moram. Pa vi ste moj veliki uzor u svemu što radim, malo tako da. stale nije manje, pa dobro, razumijem i to. Ja moram na nekog da se ugledam, jel tako? Tako je. Mislim da sam pravo osobu. Imate još neko pitanje Kako? ili da prekidemo? Prekidajte slobodno, mislim da ste sasvim dovoljno rekli, odgovorili Ja na mislim da aktuelna ste dobro pitanja, rekli. možemo se Želim svako kasnije dobro vratiti. živjeli sve. Živjela Srbija i sreće rada. Dobro, to smo malo krenuli. Da, eto, ušli smo u lik našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Svaka čast, zaista. Ali nema boljeg, čini mi se, imitatora. Kogod da pokuša ili da pokuša to, mislim da neće ostvariti tako nešto. Idemo polako, ali sigurno na drugu rubriku, pogodi poznatu ličnost. Ovde imamo dve ličnosti, to ti je u stilu pantomima. Znači, krećemo sa prvom, gde me ti konkretno pitaš je li muško, ja ti kažem da, je li glumac pevač, ja ti kažem konkretno da li je glumac da ili ne. Nema veze, pomoći ću ti ja što je, više, što je do mene, tako da nemoj da brineš. Idemo na prvu ličnost. Izvoli, kreni. Misliš, ja da odredim? Na to sam mislio. Ne, ti Na to pitaš sam mislio. znači sad mene, da li je muško konkretno ili da Aha! li je žensko, odgovaram da ili ne, i tako dalje, profesija i tako dalje. Da. Izvoli. Izvoli. Aha. Da li je muško? Jeste. Da li je glumac? Jeste. Da li je glumio u... Je li naš glumac? Mislim, da li je naš glumac? Naš je i trenutno nije među živima, mislim nije više među živima. Miodrag Petrović Kalja možda. Pa nije, ali je isto imao dobru karijeru. Evo, pomoći ću ti uloge u serijama Srećni ljudi, Otvorena vrata, Pozorište u kući. Đuzo Stojiljković. Bravo, Velimire. E, vidiš kako nije teško? Jel Da. vidiš?
Pa nije, zato Bravo, što svaka. sam propustio koje. Čim si rekao pozorište kući, to je mala pomoć, ali dobro. Bravo, bravo. Idemo na drugu ličnost. Znači, isto pogađaš, imamo dve ličnosti u ovoj Ajde. rubrici. Izvoli. Da nije žensko? Jeste, ovog puta je žensko, Je li tako je. glumica? Ne. Nije pevačica? Pa, pretežno profesija je pevačica, ali je dosta zastupljena na ovoj platformi na kojoj smo trenutno ti i ja. Na TikToku? Da. A i pevačica i nije pevačica? Kako? Rekao si pevačica? Pevačica je, tako je, bavi se muzikom već preko 20 godina, ali je i tu gde jeste. Evo, oma ću ti kažem je prve, Milica Todorović. E, nije Mica. Bio sam blizu, Isto ali... je plava, promenila je boju kose pre neki dan, ali dugo godina je bila plavuša i Dobro. uglavnom ima dobre, dobre pesme, ali još malo ću ti pomoći. Nije sama u karijeri, pored nje je još jedan član. Aha. Znači, kao grupa su u pitanju, ali su dvoje njih. A, Vesna Đegani. Bravo, bravo, tako je. Jel vidiš, a ti kažeš, ne ide mi ova rubrika, ovu rubriku si skeca. Ne, ja sam pomislio da moram ja da radim pantomimu, pa rekao da mora da se pretvara da Ali se, ne, znaš, ti to ono samo što je bilo nekad. pogađaš, ti E, samo dobro. pogađaš. Ići ćemo Dobro. malo kao na neka lična pitanja, u stvari to je da te malo narod bolje upoznati, pa da vidimo, Da. da čujemo zapravo ko je Velimir. Evo Dobro. ovako, ovo sam ubacio zbog tebe, prvo pitanje. TikTok ili Instagram? TikTok, definitivno. Instagram koristim ga ko povremeno neki put kako izbacim neki story, ali TikTok sam sad ušao u te vode i TikTok, ako mogu da kažem za TikTok, šta je TikTok? Znači, po meni šta je TikTok? Ako mogu da dam neki moj savjet, moje neko mišljenje, ja sam to već i govorio par puta u live-ovima, negde i u gostima kad odem i kad uradim svoje live, TikTok kao TikTok po meni, u početku kada je napravljen TikTok, ja sam pomislio da je to TikTok kao platforma za navodno da ljudi pokažu nešto što znaju, nešto što vole, nešto što imaju neki dar, kao što primjer imam ja, da je dar za imitacije, neko ko ima dara za pevanje, neko ima dara za razne stvari, za sviranje, za što ti ja znam, za glumu naravno. Nažalost, u ovom sadašnjem trenutku i sad u ovom vremenu, u ovoj godini, TikTok je postao katastrofa. Znači, ja da sam znao da ću da krenem da snimam TikTok i da će ovakih stvari biti trenutno TikToku ne znam, od mečeva, od šta ti ja znam, poštujem i to, neka ljudi igraju, neka zarađuju, ko zna kako ume, ali da je postalo dno dna, da ljudi svašta radi na TikToku i da to sve prolazi. Dobro, reci mi šta tebi najviše zabada oči, upara uši, kako već, šta ti najviše smeta za Smeta mi to TikTok? što ne smeta meni generalno, nije da ni smeta, nego jednostavno žalosno je Ne prijatno. što prolaze budalaštine, da se tako izrazi. Znači, budalaštine Dobro. i gluposti prolaze, a ne prolaze talenti. Ne govorim generalno za sebe. Znači, Da, da, ja da. sam tu nebitan. Znači, generalno za ljude koji su talentovani, koji imaju talent za pevanje, što ja, za sviranje, što ja znam, da one što snima i koji se trudi da snimi, i da, ne znam, nisu opet, kažem, ni bitni lajkovi, nego da ljudi pokažu da za dalje da se dokazuju. Naravno. Znači, samo zbog toga. A gde god uđeš, što su samo mečevi, znači cilj je samo meč, a ima, ne znam, preko 50.000 pratilaca, neka ima i milion pratilaca, meni to ne Da. smeta, ali pokaži nešto. Nije cilj samo uđeš, snimaš TikTok, ako snimaš, pokaži ono što znaš. Tako Nije je. samo cilj, sedneš, samo meče, tapka, tapka, šer, okej, svaka čast. Bravo. E, Bravo. Slažem se sa neko tvojim se trudi, ja mišljenjem. se trudim na svoj način ovo što znam i što volim da radim i to je kome smeta, smeta, kome ne smeta, ne smeta, uglavnom, hvala Bogu, nisam imao do sada hejtera, desi se neki hejterić uleti, napiše Dobro, komentar, dobro. mene to, ja sam čak teo da se povučem, pa eto, sva sreća što sam imao dosta podrške koje su ljudi rekli, nemoj, fališ ovde, dobar si je vamo, znači ima, odgovar taj koncept moj što radim, mada jeste naporno to što ja radim non stop našeg predsednika Aleksandra Vučića, ali to ljudi traže, to njima je zanimljivo. Pa nije, Sad, da li ja imao mislim 500 da lajkova, da li imao ja 1000,
pregleda, meni je nebitno, meni je bitno da ljudi mene vide, da me zapamte na neki način, da se sete, razumeš, da kaže, evo je dobro, okej, okay. Znači ne treba meni, ja dinam sad 20.000 pregleda, ali, znaš, naravno Da. da je to lepo, da imaš ovde u viral, da ljudi vide što više, znaš, Tako je. ljudi su zaboravili mene, upam na neki način, ko je gledao, ko nije gledao talanat, neko me zapamtio, neko Dosta nije, ti, tako da, da. Dosta ti ali pomaže dobro. da te ljudi primete, tako je. Tako je. Idemo na sledeće pitanje. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Pa ima. Pa ja mislim da ima ljudi. Po meni ja mislim da je okej, okay. Što da nema? Dobro, da li ti imaš ženskog prijatelja? Meni je najveći ženski prijatelj moja sestra. Bravo, bravo Velimire. Moja Svaka sestra, čast. moja porodica, da kažem, moja porodica, moja sestra, ženski, Bravo, znači svaka čast. prijatelj, znači druga, kao, znači to mi je sestra najveći prijatelj. Sve u jednoj osobi, da, mislim prijatelji i sestra, na to mislim, bravo, bravo. Da. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da, ima to, ima. Da. Jel ti se To je. desila nekada? Pa, kao sam možda mlad bio, dešavalo se, ali to bude kratko, pa traje, pa A prođe. izvini, sad si kao mator. Hoćeš reći da si mator? Kad sam mlađi bio, jer sam, ja sam, ne, ja sam mlad, ali kažem, kad sam bio mlađi u ono vreme, dok sam bio momak i Da ono dok se sam, razumemo, da se da, razumemo, da. tako. Sledeće pitanje, šta bi mali Velimir rekao ovom danas? Šta bi rekao? E, a si, kako bi rekao ja to? E, konjino, koliko si izrasto, da se izrazim. Konjino Da. matora, da te nije sramota, jeli? Bravo. Svaka ti čast, Bravo. eto, šta da kažem? To, ko ono maratonce, e, konjino matora, jeli? Znaš, u Da li tom možda u duhu, kada budućnosti? već ti veliki konj, veliki momak, dojuče si bio mali, sad si konj, sad cepaj, radi, bori se, svaka čast. Pretpostavljam da si Moram ti u ove tom smislu da se imitacije. izrazim. Kako? Pretpostavljam, kažem, da si ti ove imitacije krenuo iz hobija, jel tako? Jeste, e sad ću ti kažem kako sam krenuo. Ja sam krenuo od svoje 10. godine, da kažem, bio sam tu, da, 7. i 8. razred, tako sam počeo, počeo sam da radim, dodao sam indeksovao radio pozorište, indeksovao pozorište. Dobro. Koklinac i volao sam da ih slušam i volao sam te njihove ove stare pozorišne predstave dok su bile kasete one. I Dobro. volao sam gledam to i onda sam slušao tako, bile su neke audio kasete gde su imali one njihove skečeve, stari indeks od pozorište. Dobro. Ali to nađem, znači nađem neka kaseta staro i onda slušam kako su to neka, pa čujem Odlično. neku imitaciju, šta ti ja znam, Slobo Milošević dok je bio predsednik Bravo. tada, pa Bravo. Mičko radi, evo to je meni najveći, ja sam počeo zahvaljujući, gledajući Mička, za E, mene to Mičko sam je teo da te najbitniji. pitam, da li si imao uzora u tome što radiš, da li Jesam, si imao imao? sam Drago Ljubičić Mičko, jedan po meni najbolji, po meni i glumac i jako inteligentan čovjek i jako talentovan, jedan po meni najboljih imitatora trenutno. Što se tiče i imitacija i političara i raznih poznatih ličnosti, čak i glumaca. Imao sam i tu čast da ga upoznam i da budem na jednoj njegovoj predstavi koja je bila, možda si i ti gledao, možda su i ovi koji te Dobro. prate. To je bila predstava Danas nam je divno dno, gde je Dobro. glumio više likova i imao sam tu čast da odem da gledam, da sam dobio čak i kartu besplatno, kaže evo ti ja ti poklanjam da je ogledaj moju predstavu, još je čuo za mene, pa smo bili u kontaktu, pa smo imali pričali, imao je neke planove da radi nešto kao samo, pa to je bila neka priča, pa smo se tu, nismo se nešto ni dogovarali, to je kratko trajalo, čak sam imao i, tako da sam ga upoznao, nisam imao priliku da se slikam sa njima, ali eto, imao sam čas da ga Bravo. upoznam. I Bravo. jedan i drugi isto, čak sam upoznao ovoga pokojnog Branislav Petrušević Petrući, njegov sin je trenutno sad u Bravo. Zadru, njega sam isto, kažem ti Jeste. upoznao, imao sam tu čast da radim, čak me i Petrući, pokojni Bog da mu dušu prosti, imao tu čast da me pohvali, da mi kaže njegovo mišljenje o mojim imitacijama, mojoj imitaciji Aleksandra Vučića, koga sam imitirao, čak i tada je Mičko isto radio Aleksandra Vučića, čak i rekao da sam čak bolji po njemu, koji, znači on isto, 40 godina čovjek bio u indeksovom pozorištu, čak je rekao da Dobro. sam odličan, da
po njemu sam kao bolji navodno od Mička, ali ja ne mogu da se poredim sa Mičkom koji je malo viši. Ali kažem te, on mi je bio uzor i tako sam i počeo da imitacije, ono sam radio na svoj način i eto. Odlično, odlično. Možeš mi nabrojati bar po dve tvoje vrline i mane? Po dve, znači mane dve i dve vrline. Tako je. Tu mana mi je... Mana, taj man, pa otko znam, malo sam neki put, neki put brzo planem, to mi je nekakav mana, znači u razgovoru brzo planem, brzo odreagujem, to kao mana, druga mana, pa nemam druge mane, evo, to mi je jedan, od te, evo, kad bih to spojio, spojio bih kao dve mane, eto što kažem, u jedno, eto. Ja moram da se zahvalim Cosmo Farm, šalju mi giftove, ljudi, ovo je emisija, opustite Hvala, se, relaks. pozdrav kogod Dobro, je pozdrav. vrline, šta si rekao za vrline? Pa, vrlina. Pa previše sam Šta dobar. postoji? Dobro. Ako, previše sam dobar, volim da učinim, volim da pomognem, volim da... Dosta ljudi me znaju to i po TikToku su me vidim, razumeli kao dobro momka, kao... I u privatnom životu Odlično. sam me sad prije, volim da pomognem i da izađem u susret i... Znaš, tako da, Svaka eto, šta čast. drugo da Svaka kažem, to mi čast. je to, ne, znaš. Naravno. Reci ti meni, reality, da ili ne? Pa znaš šta, sad trenutno ne. Dobro. A da li Kako je, si sad imao trenutno poziv ne. za reality? Da, sad trenutno Pozivao. ne. Da li Nisam, si imao nekad sam imao tu... poziv za reality? Bila je priča, imao sam tu čast da razgovaram sa Željkom Mitrovićem, imao sam tu čast i lično da ga znam, bio sam kod njega, sedao sam s njim u kancelariji koja je šta ti što pričao, pa sam sedao s njim ovako uživo i bila je priča nekada uđem u zadrugu, prva zadruga je bila, to je bila priča kao planirano me ubaci, ali posle toga nisu me ni zvali, ali sam imao tu čast da radim neku emisiju na Pinku. Dobro. Emisija se zvala Komedijaši, gde sam radio pod maskama, čak si možda i video moje video na klipovima, I znam za emisiju, video da. klipove gde sam imao sa maskama, one, Kristijan, to sam radio emisija se zvala A, Komedijaši, da. krenuo da se radi, radilo je, bilo je 12 emisija urađeno, od tih 12 bilo je možda nekih 4-5 emisija, pa su prekinuli zbog zadruge. Tako da sam imao tu Aha. čast. Ali imao sam tu neku ponudu, bila je priča, samo me pitao da li si planiram da te ubacim, ali posle toga nije me niko ne zvao. A što se sad trenutno tiče, sad dobijem poziv, ne bi možda ušao, vidim šta se tamo dešava, šta sve Nije imaš, ti poziv. tako da nije, to nije, ne bi ja bio u toj priči, tako da previše Dobro. sam ozbiljno i normalno. Dobro. Nabroj mi 3 do 5 javne ličnosti omiljene, tvoje omiljene javne ličnosti, nebitno sa kog podneblja i nebitno koje profesije. Pet. Prva. 3 do 5. Ajde, Mićko Ljubičić, kao moji. Dobro. Dobro. Mičko, pa ne znam, može od pevača nekih, bilo kojih, ha? Naravno, Da. naravno. Evo, na primjer, za mene, od tih glumaca, evo, da nabrojim glumaca. Nabrojit ću ti, eto, dve. Mičko od glumaca, tu ti je Andrija Milošević, i po Dobro. meni, za mene još jedan dobar, i Dragan Marinković Maca, s kim sam i dan danas malo dobar i danas dobro, naravno, i čujemo se i znamo se i Odlično. lično, imao sam dužu čast i čujemo se par puta. Eto, njih trojica kao glumci, a od pevača, ajde da kažem, od pevača za mene, eto, na primjer, Aca Lukas kao pevač dobar, čak ima i boljih pevača, nije samo i Aca Lukas, ima dosta naših Dobro. pevača, ali po meni Aca Lukas po pesmama i jedini pevač koga zaista cenim, koji nije trenutno previše u medijima, a napravi hit, i nije u tim sferama, Dobro. da kažem, Ne iskače iz frižidera. da, ne iskače, nego nije u tim centru pažnje za Za medije. da ga Za žutu prozivaju, šta ti štampu. znam. Dobro. Nedeljko Bajić Baja. Bravo, odličan izbor. Čovjek napravi Bravo. hit, odradi posao, povuče se i razvaljuje, ćao zdravo, gospodin čovjek. I to pravi pesme koje To je to. stvarno su. Bravo, bravo. Za mene. Dobro, reci mi, kada stavljaš flaster na usta? Kada stavljam? Pa ne znam, nikad nisam ni pokušavao da ga stavljam. Jedno
Nisam nikad, ali A dobro, ako da je li to si se krao nekad... portal. Dobro, a da li si se nekad pokajao što si trebao da staviš, a nisi? Jesu, jesu. Desi mi se, ono, nešto izgovorim šta ne treba, pa nešto. Dobro, dobro. A dobro, Reci mi desi. omiljeno piće. E, što se tiče omiljenog pića, jedno što sad trenutno pijem, evo da vam pokažem, pošto ovo je mineralna voda. Mineralna voda, to mi omiljeno piće, to Dobro. pijem onako. I Odlično. kola zero, pošto sada na nekoj sam dijeti, malo sam iskinuo kilažu, Aha. pa sam izbacio dosta upotrebe tih Odlično. gazirane sokova. Ko popijem kola zero i mineralnu vodu od pića, a kad je malo neko veselje od pića, popijem ili pivo ili neku čašu vina i to je to. Odlično, odlično, dobro, umereno što se kaže. Pa umereno sam. Omiljena hrana. Omiljena hrana. E pa kao što se tiče omiljene hrane, kažem ti, pošto sam na dijeti, sad sam malo ublažio ishranu. Dobro. Gledam se što lakše da jedem, malo lakšu hranu, izbegavam slatko, Dobro. izbegavam, ali eto omiljena hrana, da kažeš sad kad bi krenuo da pijem nešto, da jedem nešto jače, da nije dijetalno, ne znam, volim sarmu, volim pojedem pasulj od tih domaćih, znaš, sarma, pasulj, Odlično. krompir, čorbice i tako to. Uglavnom volim Odlično, sve, ali odlično. tako se umerem. Prvi deo prvi deo, lična pitanja smo upravo završili i prešao bih na sledeću rubriku, jednu od poslednjih, čik pogodi. Ovde sam ti stavio neka pitanja koje ti dajem ponuđene odgovore, pa ćeš ti probati da pogodiš nešto što se nekad dešavalo. Dobro. Pitanje broj 1. Ognjen Amidžić i pokojni Marinko Mačgalj, nekadašnji Flamingosi, nadam se da znaš ko, Da, grupu, pre 15 godina vodili su emisiju pod nazivom pod A. Klopka, pod B. Ćao Darvine i pod C. Plesom do snova. Znači imamo Klopka, po dva. Ćao Darvine Ćao i Darvine, ja Plesom do mislim. snova. Po dva. Tako je. Ćao Darvine. Znam Tako da je. je nešto. I to je bila jako zanimljiva emisija, mogu reći. Da. Gledao sam je možda jednu, dve, ali možda sam ako možda sam imao prozor, ali setim se To da su to znam da takmičenja sam bila gledao. kao tim protiv tima, pa uglavnom je neko Tako je, takmičenje. nešto. To mi je prošlo Tako je. zbog Ćao Darvine, pa sam se sretio tamo da je bilo nešto. Da. E, idemo na sledeće pitanje. Jelena Tomašević je sa pesmom Oro na Euroviziji bila pod A 2008. godine, pod B 2009. godine i pod C 2010. godine. Ja sad kad bi znao koje godine, ne mogu se sjetiti. Mogu da lupim sad, ali ne mogu se sjetiti koje godine, nema šanse. Znači Ajde, 2008. neka i bude pod... 2010. A? Tako Šta je, kažeš, da? 2008. Tako je, tako je. Ne, nisam rekao ništa, rekao, lupio sam ovako, mogu da kažem pod A, pod B, pod C, ne znam, ajde, neka bude pod A. Po da, tako je, po da, tako je. Ne mogu se sjetiti koje godine, znam da je nastupao. To je bilo odmah nakon Marine pobede. Sledeća godina Eurovizija je bila u Beogradu. Da. Evo ovako, ko je pobednik prve sezone audicije? Prve sezone audicije, dobro, znam da ste da me pitaš to, zato što sam imao tu saradnju da radim sa njim. Da vidimo, da li Da, znaš, bio si deo da, toga. Miroslav Đorđević, da. Bravo, bravo. Gde je taj čovek danas, jel znaš, jel si u Veruj mi kontaktu? da ne znam. Bili smo sarađivali onako, nastupali smo pa nekim mestima zajedno, zahvaljujući neki put malo njemu, ja sam malo i malo i poznat i dosta ljudi, Dobro, reci mi, on je ali bio u trenutno prvoj zadruzi, nismo se tako? čuli, ne znam samo gde je, nismo u kontaktu već duže vreme, tako da ne Pa znam. je li tako da je on bio u jednoj od zadruga? Ili se meni nešto čini? To je prvo, ja mislim da je bilo, da, mislim da je prvo, da. E, da. Da. Dobro, dobro. Jel imaš još nešto ti da kažeš o sebi što te ja možda nisam pitao, a možda bi volio da narod zna? Pa ne znam. Pa ne znam. Pitao si me samo, pa evo, ne znam za te imitacije, pošto nisam pokazao koga bi još mogo, eto, možda, kad bi me pitao Ajde. koga još znam da imitiraš, pa da me pitaš, Ajde, eto. ajde. Tvoje je, izvoli, pokušaj, slobodno, šta želiš imitirati? Pa ne znam koga nismo, osim samo Vučića sam imitirao. Eto, na primjer, može, eto, naša premijerka Ana Brnabić, kao bi htjela da ti se zahvali, ako može da, Može, to ste... može.
Hvala vam što ste me primili u vaš live. Nadam se da nisam bio dosadno. Ja se nadam da će naš predsednik Srbije, to jest naš moj predsednik, a i vaš predsednik, nadam se da će da uskoro da nam da zeleno svetlo da sastavimo takozvanu vladu. Ja kao premijerka, to jest kao mandatar u vladi Srbije, nadam se da ću da ostanem na tom mestu, mada jesam na tom mestu i dan danas, ali ja se nadam da ću ja uskoro, naravno, vama je smešno, ja sam neki put nasmejan kad se vi nasmete, ja sam inače vrlo ozbiljno, znate, ja vrlo, vrlo ozbiljno radim za ovu državu, čak i za mog jedinog predstavnika Aleksandra Vučića, a vi možete se smete koliko god hoćete. Tako da se nadam da ćemo sastaviti, kažem, vladu, ali ne znam, hvala vam na uključenju, hvala što ste me pozvali. Ako ste me pozvali, jeste me pozvali ili me niste pozvali, ja ne znam. Jesmo, da. E, hvala vam. I nadam se da ćete me opet pozvati. Hoćemo, naravno. A da li vi imate strah od smrdi buba? Ne vidim je. Mislim da je tu bilo negde. Ali neki put imam strah, pa je malo ovako otresem od zemlju. Jao, dobar si, majke mi, znači vrh, vrh, vrh. Evo, na primer, nismo dugo našeg neobaveštenog predsednika. On je jadan, vuče, nema ga nigde. I on samo bi rekao, drago mi je što ste me pozvali. Ja ne znam, je li ovo dnevnik 1 ili dnevnik 2? Dnevnik jedan, pošto je E, popodne. mislim da sam vidio da je dnevnik jedan. Dobroveče svima, hvala što ste me pozvali u emisiju, u dnevniku, pa što me pitate, ka znate. Evo, ja sam dobrodošao, hvala i vama što ste me našli, to je što sam došao kod vas. Pa ja ne znam, otkud sad dnevnik u 3 sata, a ja kažem dobroveče. Ali dobro, meni je već, ja mislim da je već i napolju dan ili dobroveče, za mene više ne znam ni koji je dan, ali ja mislim da ćete me nekad negde spomenuti, a drago mi je da ste me spomenuli, i živela Srbija. Bravo, svaka čast. Kako ti to sve iz glave, jel? Uglavnom iz mog malog mozga. Svaka čast, svaka čast. Pozdrav Idemo za na... sve gledalce, ja se izvinjavam pošto ste me pozvali u emisiju. Mene je Marić poslao ovde da vas sve pozdravim i da vam poželim dobar dan. Ja mislim, kad bi vi došli mene da snimate kako ja imam svoje kobile, gore u Šipovu gradu. Mene Marić kaže da će me pozvati u reality, a on više ne drži parole, valjda će Željko Mitrović da me pozove da dođem u reality zadruga, da im pokažem ko je jači, ko je najveći reality igrač na Balkanu. Nećeš nadame, okej? I Svaka tako, čast. ima još indikacija, ovo smo neke dodatno odradili. Svaka čast, ono u momentu ide kako treba. Respekt ogroman, zaista. Ići ćemo na posljednji deo emisije, to je reklamiraš Izvolite. skriveni proizvod. Znači, reklamiraš nešto što ti nemaš Kao? pojma šta reklamiraš. Aha. Tako da ja ti postavljam pitanja, a ti probaj da najbolje što možeš reklamiraš. Evo ovako, Velimire, gde možemo nabaviti ovaj proizvod? Da izreklamiram taj proizvod koji... Koji je ispred mene, koji ću ti na kraju pokazati, a ti ne znaš naravno šta je. Aha. A ti će da, ja kažem, aha, okej. Okay. Ti sad ne znaš o čemu se Pa, radi. možemo da ga izreklamiramo na, ne znam, mogu i kao Ana Brnabić. Šalim Može, se. može, kako god, slobodno, Pa ja slobodno. mislim da možemo da izreklamiramo, pa i da kažemo vladi Srbije kod mene, da ja kažem taj, za taj proizvod da treba da se što više širi. Ako to možda Dobro. mislite, ili mi Koje odgovorim. su mane, a koje prednosti ovog proizvoda? Pa mane ovog proizvoda je zato što mi se redovno kad ustanemo umivamo sa njim, a i uglavnom i peremo ruke sa njim, tako da ja na primjer kad ustanem ja moram prvo da se umijem pa da naravno operem ruke. Ja mislim Dobro. da sam dovoljno rekla. Gde možemo nabaviti ovaj proizvod? Pa možemo nabaviti u svakom marketu, čak i u prodavnici. Aha.
Da li ovaj proizvod ima i pozitivne i negativne strane ili samo jedne? Uglavnom pozitivne. Radi zdravlja, naravno. Dobro. Ako ste me A kako razumeli. ste vi došli do ovog proizvoda, putem interneta ili po preporuci? Po preporuci, naravno. Mislim, i poput po preporuci, to jest po preporuci, a i po i uglavnom sam gledala i na internetu neki put, ali uglavnom po preporuci, naravno. Dobro. A da li ovaj proizvod, gde držite ovaj proizvod zapravo? Uglavnom držimo ga gde treba da ga držimo, držimo ga u jednom malom modelu, gde treba da ga držimo, to je u jednom delu. Nije bitno koji deo, u Znači, delu ga držimo, u jednom delu. vi lično posjedujete ovaj proizvod. Tako je. Dobro. Da li ovaj proizvod može da se koristi u određenom periodu godine ili tokom cele godine? On se koristi, da kažem, ajde da kažem, uglavnom svako jutro kad se probudimo, naravno, ako ste me razumeli. Dobro. Znači u privatne lične svrhe. U privatno, ne, da, naravno, u privatno lične svrhe, ali Dobro. svoje, A znači moje, ničije drugo. da li ga vi koristite samo kod kuće ili ga nosite sa sobom? Ja ga neki put na neki način mogu i da koristim, mogu da Dobro. ga ne koristim, ali eto, trudim se da što više iskoristim ga radi zdravlja, naravno. Dobro. Da li ovaj proizvod možete poneti sa sobom na putovanju, na moru, planini, kako već? Uglavnom ga nosim gde god putujem, to su razne destinacije od Dubaja do Kataja, oj, Katara, sad idemo na svetsko prvenstvo, ja odem čisto, neću nići tamo. Uglavnom odemo za Brisel, Dobro. ponesem malo čisto, dijem pored sebe, tako da, naravno, u svom malom koferčetu ili u torbici, gde nosim, da se naravno presvučem, Dobro. odvučem, što kažu, tako da, eto, mislim da ste me razumeli. Jesmo, jesmo, naravno. Da li bi ovaj proizvod preporučili najboljem prijatelju? Preporučio bih ga svakome, jer to je radi zdravlja, radi nas, a i treba što više da se Dobro. Dobro, da li ste poboljšava, svesni šta ste da to reklamirali? više naravno nemamo. Dobro. Kako? Da li imate neku perspektivu šta ste reklamirali? Pa ja mislim da ste me dovoljno razumeli. Ja mogu da kažem da to je jedini proizvod koga mi ne možemo da ga izbegnemo i naravno kad god ugustanemo uvijek da ga koristimo, a to je naravno sapun. Mislite da je to sapun? To ja mislim, nešto mi palo na pamet da ga imam Hoćete uvek da sa sobom. vidite? Jeste spremni da vidite šta ste Pa bolje da ga reklamirali? pogledam pa ću da kažem svaka mi dala, ali malo sutra. Mislim... Dobar si, dobar. Drago mi Jesi je da imao toga... predstave? Šta je u A? pitanju? Da li si imao Pa nije predstavu se imao šta je u predstav. Ja sam mislio da ima nešto u vezi mogu nego stvarno zaista proizvoda, znaš. Tako da, eto, pa Znači, mi palo nešto. namerno stavio sliku Uglavnom to našeg dobro. predsednika. Tako Da. je. Ja kad zatvorim knjižicu, to znači da si prošao sve rubrike i da je ocena čista desetka. Reci mi ovako, kako si se osjećao u ovoj mojoj emisiji ovih Odlično, sad 45 minuta? odlična varijanta, čak sam i gledao tvoje emisije, šteta što nismo, naravno, i bilo je to, znaš da smo se dogovarali da je trebalo da možda bi odradili bolje vama na, ali odradit ćemo isto na Instagramu što su se ja i ti Odradit ćemo dogovorili. to smo svakako. Drago mi je, super mi je uopšteno, vidiš što kaže, ovo Naravno. opuštena varijanta Ti i... si probio led, ti si prvi probio si led na TikToku, prva emisija uopšte na Da. TikToku, tako da hvala ti puno. Tvoja poruka gledaocima, tvoja, lično tvoja, ne Vučićeva i Brnabićkina, već tvoja. Moja. TikTokerima, pa da, TikTokerima, pa ništa, ljudi, snimajte ozbiljne stvari, snimajte normalne stvari, nemoj da širite mržnju, širite pozitivu, manite se nacionalizma, vređanja, šta ti ja znam, to ne prova, mislim, to nam ne treba, treba da se družimo, da se šalimo, Bravo. ja uglavnom volim pozitivu i dalje ću da radim svoje, sve što snimam, snimaću da bude pozitivno, da se ljudi nasmeju. Bravo. Tako da, eto, širite dobrotu, manite se ogovaranja. Evo, vidim da je dosta ljudi to Jeste. koriste čisto radi lajkova, radi pregleda. Dosta ljudi, znači, to je strašno. Ja nikad nisam nikoga komentarisao javno, to je da izbacim klipa da ga komentarišem javno. Mogu da kažem ovako, redu u društvu, da kažem svoje mišljenje, što imam pravo da kažem svoje mišljenje, a ja da kašim i da objavljujem,
da se ja svađam sa nekim tamo petim, šestim, to meni ne pada na pamet, ja nisam u to fazonu, to meni ne treba. Onda sam sebe kanalim, to mi ne treba uopšte, ja nisam u toj priči, više sam samo za širenje pozitive, to mi je cilj, ovde sam da nasmijem ljude, ti koji vole da me gledaju da vole, ko ne vole, ne mora, neka me zaobiđu, što kaže, ide for you, pa ga pomerio me, znači idemo dalje. Naravno. Tako da, širite dobrotu, pozitivu, najbitnije pozitiva, manite se, kažem, svađa, to ništa, to Naravno. dosta gledamo na televiziju svađa i gluposti, ovde ne treba to, misli, što treba to, Naravno. ali nažalost je to tako, eto. Naravno, naravno. Želim svako Hvala. dobro, snimajte i Hvala ti trudite puno što se. si se odazvao mom pozivu, što smo se napokon Odmah dogovorili. prijatno. Nadam se da ćemo uspeti da emisiju okačimo na YouTube kako treba, ako ne ponavljamo na Ma ja se Instagram. nadam, ja se nadam da neko možda i snima ovde, ne znam, evo imam jedan mog prijatelja ovde, ovde upravo, Lajko Kokan. Kokane, pišem posle da li si snimao, da li si uspio da snimiš nešto, neki deo, ako nisi, neko je možda nešto u prolazu snimio, da li je video, Važi, važi. ne znam, Hvala ali... puno, do sledećeg susreta, prijetno i pratite emisiju Relax i Velimira, naravno. Pozdrav! Znači, budite im pozdravljeni svima i svako dobro. Ćao! Ćao.